mogu slobodno da kažem da sve naše organizacije koje čine zajednicu invalidskih organizacija imaju jako dobru saradnju sa medijima, lokalni mediji itekako isprate sve one bitne aktivnosti i sve one stvari koje im pošalju naše organizacije i samim tim slika organizacija osoba sa invaliditetom u lokalnoj samoupravi zadnjih godina, zahvaljujući toj divnoj saradnji, je itekako vidljivija i bolja. Skrećemo pažnju građanima na sve one naše bitne stvari za naše funkcionisanje u lokalnoj zajednici. Šta više, skrećemo pažnju i lokalnoj samoupravi u kom dijelu treba da usmeri sve one svoje resurse na potpunijoj integraciji osoba sa invaliditetom.